I najbolji poklon za najboljeg šefa na svetu, nisam čepulja. Možete sada da se okrenete, evo zadar, Srđana Andreja, kako slučajno da je baš mene, Ja ne znam kako je to. Teško je kupiti doktoru poklon, ali ja znam da on ide na skijanje i da će mu trebati da se zagreje. Evo, ne mogu da pogodim. Opa, idemo! Šta je to? Pogledajte ovaj pliš, ovo je da To je kada vam je hladno na stazi i vi ovako se protrljate i onda malo bucnete, imate unutra rakiju. Živeli. Živi vi meni bili još 100 godina, da budete srećni i zdravi u 2023. Čista akademska. Eto. Izvolite. Hvala, Saro. U novogodišnjem duhu. I ta magija može da počne. Kutica. Je! Samo ne vidite se od ovoga. Dobila sam narukvicu. Ja, imaš i miljušice, zazice. Joj, slatke su. Slatke. Hvala, Saro. Dobro sad. Ovo je za mene. Luker. Hvala. Miloš, ja sam tvoj secret Santa. Počastvovan sam, da vidimo Izvoli poklon. šta sam dobio od male Staše. Posle 3 minuta otvorili smo, je ovo Ovo potkapa. znaš šta je, da. No, ti si Stašo stvarno medenica, dunjica I šljivica. prepečenica. Ja, ovo je sigurno poklon za mene, jeste Staša. Maskica za telefon, pošto mi je Sara za smeće, tako da imamo novu. Preslatko, hvala mom secret Santi. Za moju Ančicu, naravno osnovno, to su čarape. Še si još u novoj godini. Hvala. I da još usne, pošto su prelepe, da ih istaknemo, ja? Hvala ti. Evo, ja sam izvukao koleginicu Mariju Plavu, imamo dve Marije. Marija Plava, izvoli. Hvala ti. Moraš da se oduševiš, inače ćemo popričati. Ček. Imaš redom svašta nešto. Prvo što sam primijetila, ovo moram prvo. Za kafu ujutru. Čarapica. Divna. Hvala ti, Miloš.